U selu Izvor se radi kanalizaciona mreža, ali ja stalno volim i da podsjetim da paralelno sa kanalizacionom mrežom, da ne bi kasnije popali na novo, radimo i zamenu vodovodne mreže. Sve to usporava radove, jer paralelno idu i kanalizacioni i vod za čistu pitku vodu, tako da ti radovi možda malo sporije idu nego što to možda mi želimo ili što to žele meštani, ali svakako radovi se tamo odvijaju. U nekom trenutku zbog vremenskih prilika vratno ćemo u decembru prekinuti te radove, nastavak na proleće onako kako smo i planirali i sledeće godine bi trebalo celo selo Izvor da ima kanalizaciju i imaće novu vodovodnu mrežu i koliko ja znam makar deo sela će dobiti asfalt, znači to selo će dobiti potpuno novi izgled kao što su mnoga druga sela dobili. Evo, sada se u Kruncu, koliko ja znam, posle naših radova, posle uvođenja kanalizacije, posle zamene vodovodne mreže, ide asfaltiranje i, kažem, eto i naša sela, čini mi se, dobit će potpuno drugi izgled. Da li još neko selo postoji kao kandidat za uvođenje kanalizacije u Upiru? U ovom trenutku za kanalizaciju, dok ne završimo Izvor, ne. Moramo samo da pravimo i analizu u nekim selima isplativosti, da. Koje stanovnika, kanalizacija košta mnogo više nego vodovodna mreža. Tako da za kanalizaciju ćemo praviti neku analizu, vidjet ćemo, pomenuli smo KFE i sredstva iz KFE-a. Ako tu bude najveći deo donacija kao što očekujemo, verovatno ćemo možda deo tih sredstava iskoristiti za još neko selo da uradimo kanalizaciju. Što se tiče vodovodne mreže, već duže vremena razgovaramo i ponešto radimo sa selom Staničenje. Selo Staničenje će biti sledeće selo koje će biti u sistemu vodovoda kada je vodosnabdevanje u pitanju.